Kako je najavljeno iz opštine Kapije, Radovanjskog Luga biće uskoro rekonstruisana. U kakvom je stanju konkretno konstrukcija danas? Kapija za ulazak u Radovanjski Lug je izuzetno u lošem stanju, znači i građa drvena je propala, sama konstrukcija je skroz propala, oslonci su propali, tako da ona predstavlja zaista opasnost za život, zdravlje i bezbednost ljudi koji prolaze ovim putem. Samim tim što smo na pragu jeseni i zimskog perioda, gde je ovde ruža vetrova izuzetno jaka. Drugo, Radovanje je poznato po snegovima, znači bilo kakvo opterećenje i bilo kakav veći vetar ili oluja mogli bi da sruše konstrukciju, a svakako u tom trenutku bi neko mogao da bude u blizini nje i ne daj Bože da strada. Građevinska inspekcija je u prošlog meseca izvršila uvid u stanje konstrukcije i otpočeli smo proceduru za zabranu upotrebe objekta, samim tim i za rušenje nastrešnice, jer u kakvom je stanju sada ona ne može da se rekonstruiše, ne može ni materijal da se upotrebi jer je drvena građa propala, a sama konstrukcija je potpuno nebezbedna za bilo kakvu popravku. Znači, predlažem, naš predlog je, a donećemo i zakonsku proceduru, da se nastrešnica poruši, naravno tu je i naš urbanista, da se predvidi izgradnja iste takve na ovom istom mestu. Kada govorite da će biti, da objekat neće moći da se koristi, da li to znači da turisti možda neće moći da dolaze? Ili pa ne, kada se poruši nastrešnica, ne, mislim, mi ćemo morati u trenutku rušenja da zabranimo prolazak dok traju radovi, ali i ona je i sad u ovom trenutku nebezbedna za bilo kakve prolaske. Drugo, ide se nizbrdo, znači tu je vibracija samim tim veća, isto kad se vraća kroz tu nastrešnicu, tako da bilo kakav pokret i bilo kakva dinamika mogu da dovedu do rušenja i smatram da ono što pre treba da se poruši. Važno da se što pre odradi rekonstrukcija ove kapije i kako će konkretno ona teći? Dakle, da li će biti nešto zamenjeno konkretno na njoj sa planu urbanistike? Ovako, ova kapija je napravljena pre 20 godina sa ciljem da se obeleži ulazak u značajno kulturno-istorijsku celinu i prirodnu celinu. Ovde se radi o zaštićenom prirodnom dobru Radovanjski Lug kao šuma na površini oko 70 hektara i sakralno mesto, grobno mesto vožda Karađorđa i crkva Zahvalnica. Lokalna samouprava Velika Plana je htela da naglasi ulazak u takvu kulturno-istorijsku celinu podizanjem ovako jedne monumentalne kapije sa robusnom drvenom građom koja odražava neki način i konstrukcije iz vremena sa početka 19. veka. Svakako da ovo mesto zaslužuje ovako obeležje i ulazak u takvu celinu i smatram da je jako važno da se izvrši rekonstrukcija ili zamena delova i da se na neki način napravi replika ove kapije na koju smo već navikli, postala je prepoznatljiva, tako da izborom dobrih materijala i boljom možda konstrukcijom ćemo obezbediti da u budućnosti ta kapija duže opstane. Kada će se
krenuti sa rekonstrukcijom kapije u Radovanjskom lugu i da li lokalna samouprava finansira ovaj projekat? Dobar dan vama i vašim gledalcima. Danas su predstavnici lokalne samouprave zajedno sa svojim kolegama iz stručnih službi. Danas se nalazimo na terenu u Radovanjskom lugu. Nažalost, u senci svega onoga što se desilo u Novom Sadu u prethodnih nekoliko dana. Ja ovom prilikom želim i da izjavim saučešće svim porodicama nastradalih. Opštinsko rukovodstvo je odlučilo da u narednom periodu obiđe sve one destinacije i sve one objekte koje bi mogli da budu problematični i da eventualno na zimu izazovu neke slične stvari koje su se desile u Novom Sadu, tako da u sklopu tog obilaska danas se nalazimo u Radovanjskom lugu, gde smo odlučili da u vrlo kratkom vremenskom periodu uklonimo ovu staru nadstrešnicu i da u narednoj godini, na proleće, napravimo nešto slično ovome što je danas ovde. Mi smo obezbedili i planirali sredstva da u narednoj godini to uradimo, tako da se nadam da ćemo zbog bezbednosti građana pre svega brzo reagovati i da ćemo već na proleće ovde imati objekat koji je sličan ovom postojećem.